Hajde, bolam, šta si stao? Moram ostaviti bicikl, neću sa njim u autobus. Pa, gdje ćeš ga ostaviti? Ja s njega ovdje uvijek prije ostavio, nikad nije mogao naći. I šta ćeš da ga zamaskiraš tim grančicama? Misliš da ga ne mogu maskirati, da ga ne mogu vidjeti iz satelita? Ajde, bolan, naići će autobus, a mi tu raspravljamo o tvom kotaču. Ajde, bolan, nije haubica da se primijeti. Ko da je to nešto? Nije. A da mi ga ukradu, šta će onda ja? Moj mrva, bolje je bilo da ti jašeš nešto drugo, a ne taj kotač. A šta misliš da jašem konja? Beno jedno. Kobla tebi treba, ne konj. A stvarno da nabaviš jednu kobilu? Čekaj, striku, kuća mi, ti ne kažeš ni kuća, niti imamo para, niti imamo kod koga otići. Ma sanjao sam nešto sinoć, pa rekao idem da provjerim svoju sreću. A šta sanjao, žemske, ha? Ma joj, dobitnu kombinaciju. Ostalo mi urezano u glavi, pa rekao, idem da odigram, ne bili mi dragi, ala, da podario sreću da dobijem. To ono, ko loto, ko igrane sreću. Ajde, ajde, vidit ćeš. Sliku. Sjedi. Samo još da se prisjetim one kombinacije što sam sanjao. Pa šta Bog da, čekaj. Dobro. Dobro, čekaj. Sliku, a koliko se mora dobiti para kada ovo sve ispuniš? Moj mrva, možemo dobiti onoliko koliko ja i ti zajedno u životu nismo vidjeli. Ja ćemo s tolikim parama. Ajde ću ti, Beno, jedno pitanje, hoćemo li dobiti. Sve je to stvar sreće. Sliko, ja ne bo ovaj broj, ja bo ovaj broj. Ajde, sjedi tu. Ma ko te povedo da mi smetaš? Pusti me da odigram. 15 jeste... Osim. Još da uplatimo. Please. Thank you. Evo i ovaj. Čekaj. Evo ga. Ona. Evo ga! Evo ga, joj! Dobriko! Dao sam to! A koliko smo para dobili? Šuti, puno smo dobili. Znao sam da mi nešto mora dobro opaliti. Ajde. Ajde. Isplade je mom strik, pare. Ajde, šuti, zna djevojka šta treba da radi da ti ne govoriš.
Thank you. Thank you. Evo, djevojčice za kafu. Hvala. Ajmo, mrva. Gdje ćemo sestra? Idemo na jedno mjesto. A mi pojeti jedno ćevape. Ajde, čuti, Beno, jedno. Idemo na ćevape. Pored voliko para, ne pričaj gluposti. Ajmo, izlazi. Ajmo, ajmo. Taksi! Šta će taksi, striku? Da nećemo ići u autobusu. Ajde, Beno, jedno. Ma ti stvarno ne znaš da živiš. Pored ovoliko para ti bi jeo ćevape i vozio se autobusom. Ma kuda ćemo onda? Idemo u jedan hotel. A tamo ima mnogo dobrih ženski, a laka su roba. Uj, će to biti dobro. A moram striku ostati malo para i za kuće. Ajde, bogate. Ima dosta mani i za kuću i za provod. Evo ga, ajmo. Ajmo. Slušaj, mrva, ovdje moraš strogo kulturno da se ponašaš, naročito prema ženama. Priđeš, nasmiješ se, nakloniš se, posebno prema onima koje su sami. Te koje su same, te su slobodne. S njima možeš da porazgovaraš i sve ostalo. Čekaj, znači, naklonim se, nasmiješim se... Jest. Ali čekaj, treba li im ja što reći? Svakako, ali ti nema ništa da pričaš. Tvoja svaka glavu osjeca. Ti se samo smješkaj i razgovaraj sa mnom. A čekaj, striko. Veliš da je pun hotel u ti ženski. Jeste. Jeste, ovdje dolaze ljudi i žene koji su same da nađu sebi partnera za život. I tako to. Za život? Mislim, za jednu upotrebu, znaš? Beno, jedna. Pa nismo došli u javnu kuću, nego u otmeni hotel u koji dolazi otmena i fina gospoda. A čekaj, znači, naklonim se? Jeste. Nasmiješim se? Jeste. Ali ja koliko znam, damama se ljubi ruk. Pa dobro, možeš i ruku da poljubiš, niko ti ne brani, možeš to. Ajmo sad. Naklonim se, nasmijem se, poljubim ruku. Beno, jedna. Pa to je čistačica, radi ovdje. Sve bukvalno shvataš. Ajmo gore u restoran. Please. Donesite mi, molim vas, jedan mali, little nektar. A jelo ćemo naručiti kasnije da malo pogledamo. Okej, okay, a vi? Dejmen taj jedan litar nektara i jelo ćemo poslije dok ovo malo pogledamo. Šta ti je, Beno, jedno što ponavljaš za mnom ko papaga? Po striku si rekao da moja svaka osjeca glavu, a ti pametno zboriš, pa ja zato ponavljam. Ajde, čuti, gledaj šta ćemo naručiti. Po striku, ovo me, to ništa ne razumije. Ovo sve nešto na stranjskom. Čekaj da imam da nema naš. Uža, nemoj ti ništa naručivati. Što? Ko ti je kriv kad ne znaš engleski? Pravi se ti da znaš. A samo ovako prstom pokaži. Ovdje je sve dobro. Thank you. Thank you. Please, molim vas, give me one
Momento. Karađorđe steak and miksala. A ja ću ovo. Aj, živi. Sliko, gde mara ovi gumeni bombona? Ostavi to, Beno, jedan isto bombon. Thank you. Šta je ovo, striko? Živi je se. Pa čovjek ti donio ono što si naručio je. Pa ti si rekao da odu jelovnog sve dobro. A ja sam ti govorio za glavna jela. Ko ti je kriv što si otišao na salam? Ja ću ti naručiti. Hoćeš nešto ovako ko ja? A hoću, kako to fino izgleda. Please, konobar. Ma šta radiš to, Beno, jedna, podriguješ to? Ovo te je moj, sestrigo. Ma, otelo se tvom rahmetli babi kad te pravio, pa napravio Beno umjesto čovjeka. A sriko, šta ćemo sad? Ovako. Sad idemo u onaj dio hotela gdje su te usamljene dame. Možda se nađe nešto iza mene. A za mene? A šta za tebe, ti još nisi sazreo za ženi. Osim toga, te dame tamo su ovako galantne, kulturne, otmene. I sa njima se treba ponašati po botonu. Ali ti to ne umiješ. Ajmo sad. Beer. U redu. Thank you. Stiku, daj da odem jako da ne jedi da se udvara. Jesi ti normalan? Gdje ti da ideš? Pa šta ti znaš o ženskim? Da, ajde, otići jako da ne tamo. Može pokazati prsto podala, to je nekulturno. I nemoj da piljiš dano. Da. Daj, daj, dim Stiku, molim te da biću kulturan. Sve ono kako smo ti naučio. Ali pazi šta govoriš. Tvoja svaka glava osjeca. Ajde, ne se giraj se, vi ćeš sad striko, kako ja to lako zbavim. Jedna što me osramoti. Oj, što je sne kao štrokunđe i opalim ples. Ko trebala ti glavu razbiti? Šta imaš da je vučeš za ruku ako žena neće? Nisi joj se dopao na prvi pogled i to je to. I šta imaš da je siluješ za ljubljenje ruka? Ma znaš šta, i nije nešto. Lipo sad ga bi štjela, samo ja nije bi štjela. Sve će da potrči za to. Idem ja sad kod one tamo. A ti gledaj i uči se. Pa šta i to vidim, ako i ti ne dobiješ plesku. To se meni ne može desiti. Pa šta vidim. Evala, striko, baš si maher za žene. Ajme,
Ajde, Mirno, jedna šta? Kunjaš tu, još bi trebalo da zahrčeš. Šta bi, majke? Bi ono što je trebalo da bude. Upoznali smo se. Zove se Lara. Profesionalna plesačica. Vrlo ljubazna i nježna osoba. Svidio se on se na prvi put. Plesačica, veliš? Jes. Rekla je da će nam pokazati jednu svoju tačku ako smo zainteresovani. A jes. Znači, hoće on nam sad plesiti, ja? Beno, jedna. Pa nije to kafanska plesačica, već profesionalna, školovana. Pokazat će nam to u sobi gore. Znači, znam će mi sobu. Nego, imamo para, odemo gore, a ona će doći malo kasnije, da ne bude upadljivo, je. A i treba malo da se odmorim, što da ne uživamo u gotivi kad već možemo, je. Ajde, ajde. Haj. Jednu dvokrevetnu sobu, please. Važi, daćete mi samo ličnu kartu. Personal kartu? Da. Yes. Yes. Ne. Hvala. Please, ako nije problem jednu bocu viski u sobi da dobijem. Naravno, nije problem. Thank you. Evo, izvolite ličnu kartu. Thank you. Ključ je. E, zvote, vidjet ćete, sobe su gore. Thank you. Prijatno. Ajmo, čeka nas cura u sve. Ajde, čućete ovaj recepcioner. Ajmo da se raskomotimo malo. Please, nemojte zaboraviti na viski. Naravno, vidjet ćete. Thank you. Prijatno. Ajde, mrva, istušira je se ako ćeš, pa će onda ja. Aj ti, sasvim se još širo. Ajde da mi prvo popijemo po jedno. Da se pripremimo za Laru. Držde. I pazi, ima da budeš fin. Nemoj da blebećeš svašta. Ili najbolje nemoj ti ništa da pričaš. Viš, to će biti najbolje. Znači, najbolje da samo šuti. Šuti i gledaj. Gledaj u mene, pa ćeš vidjeti kako se uživa u životu. Pa znaš, triku, od tebe se Bogom svašta mora naučiti. Ja šta? I to samo pametne stvari, a ne gluposti kao od tebe. Znaš, mrve, ti si jedna fina duša, ali nisi upera, brat. Izgleda si povukao na onog rahmetli seju. A mog dide se, ono kad se ono ženio, ono ošao lego kosteine. Ano mrak, bi ona nije vidla, znaš. I uprika se ono za onu žalost, a on prisna. Yes, znaš. Dede, da se mi spremimo za Laru. Yes, znaš, triku ja moram još popiti, jer nekako imam tremu. Što imaš ti da imaš tremu? Neš ti ništa raditi. Pa to je fini, kulturni događaj. Moram to pažljivo gledat, znaš. Pa jeste, kulturni. E, ja šta na kulturni? Pusti muziku! Thank you.
Striko. Striko. Koliko je sati? Šta me budiš sad, jel? Čekaj da vi. 9. A jel po danu, po noći? Jel po danu ili po noći, devko? Pa da... Ujebem ti, pa mi smo ovdje drugi dan. Evo, što me voli. Dobro. Dobro je da te voli. Znači da ima nešto u njoj. Kad je vašlo prsačica? Otkud zna. Međe kad je bilo pri dnu boce, ja sam zaspao i ničeg se više ne sjećam. Zajebano da je viski, sjebone se pravo. Zajebano. Ali zajebana je ona plesačica. Skroz nas je sjebala. Pa sve smo pare potrošili na nju. Oj, strik, ali brate, dobra je igrala, ali... Pa jes to. Šta ćemo sad? Pa šta ja znam. A da nemaš ti išta para? Ma nema ni banke, nema pfeninga, ima 3 dana. Ujebim ti, pa s čim onda da platimo hoteli i viski? Oj, šta ćemo sad? Ma znaš šta? Šta? Idemo mi kući. Pa koliko ćemo, znaš da ona je dole nas prati? Kako ćemo proći? Ovako. Proćemo onako nonšalantno pored njega. Neće ni znati da smo izašli. Aj, ma i toga. Eno ga tamo sjedi. Slušaj, ne gledaj u njega, idi samo ravno na vrat. Ajmo. Dobro, sam ravno. Gospodo, napuštate hotel. Evo, samo da ja račun ispostavim. No, mi idemo samo da popijemo kafu u bašti. U bašte? Yes. A ne rade nam bašte već odavno. Ne rade bašte u novembru. Pa yes, mrva, beno, jedna. Pa kako me možeš ubjeđivati da bašta radi? A zima samo što nije počela. Sorry, moj sinovac tako on malo priča glupost. No problem, popit ćemo mi kafu u salonu. Važi, prijatno. Thank you. Važi, prijatno. Izvolite. Dvije čaše vode, česmovače. Samo to? Naručit ćemo kasnije. U redu. Šta ćemo sad, Striko? Šta ja znam šta ćemo. Nekako moramo izaći iz hotela. A onaj na recepciju nas je upamtio, neće skidati očiju sa nas. Striko, imam ideju. Ajmo mi gore u sobu i izađem kroz prozor. Beno jedna. Pa visoko je, kako da iskačemo da poginem? Thank you. Izvolite. Thank you. Hvala. Sjeda. Imam ideju. Izaćemo kroz kuhinju. Oni imaju onaj ekonomski ulaz za robu, znaš? Da. Prođemo kroz kuhinju, izađemo i idemo kući. Juj, čuo je pametno, Striko. Ja se nikad toga ne psijetim. Naravno da je pametno. Ajmo. Ja ću prvi, a ti idi za mnom. Kako ti kažeš, Striko? Napolje! Ja
nekulturna svijeta, evo te. Pa ne može čovjek normalno proći kroz kuhinju. A mene ona kuvarica zamo ložu u kućičom po glavi. Ma pusti je, ajmo sad. Kućemo govori. Ma šta ja znam kuće? Ajmo u sobu pa ćemo razmisliti. Stavi. Ajde, mrva. E, možemo ovdje, pod ovo drvo. Ovdje? Pa da nas neće niko vidjeti. Stop! Opa! Egzibicionista, a? Nije, gospodine, mi smo... Nemamo se mi šta raspravljati, gospodine. Ajmo fino u auto, ajmo za mnom. Ali molim vas, samo da objasnite... To ćete da objasnite mom inspektoru, je li jasno? Ali niste nas... Gospodine, kakav je to način da vas dvojice se tu skidate, prolaze žene i djeca, je li to normalno? Ma nije to, vjerujte. Tišina. Ajmo, ajmo, ajmo lagano ptičice, ajmo, ajmo. Ajmo u auto. Brže! Dobar dan, inspektore. Dobre. E, da vidim i da čujem te, gospođe. Sidi dole. Spusti ruke, nismo vas zarobili, samo smo vas priveli. Vidite, gospodine inspektore, mi smo htjeli samo da se presvučemo. Da se presvučete u šta? Yes, u našu... Ajde, čuti! Sorry, gospodine inspektore, vidite, to je jedna... Vrlo, vrlo delikatna i komplikovana situacija. Da, vidim, pretpostavljam. Nisam se do sad susretao sa transvestitima, moram da priznam, nisam znao da vas imaju u ovom gradu. Ne, nismo mi to. Ni to nismo. Dobro, znam da vam je neugodno, da se osjećate neprijatno i tako dalje. Nemam ništa protiv ljudi takvog opredeljenja. Radite vi to u vaša četiri zida. Nemojte ljudi da se skidate goli po ulicama i da šetate. Šta će vam taj egzibicionizam? Amo, joj, striko smo samo što... Ja, to je tvoj striko. Jes, tvoj striko. Evo, boga ti, pa vama to genetski. Pa da, ti si u stvari od njega nasledio tu na nastranu. Molim vas, gospodine inspektore, ja sam muško. Juško, išao sam u vojsku, igrao fudbal. Pa mi mali ovdje pred sobom imamo jednu muškarčinu, boga. Pa vidim ja, inspektore, prava momčina. Do. I vidite, ja sam, mi smo htjeli samo da... Tišina. Alo, Vojo, šta je bilo? E, nek smo i njemu dokali, dobro da su ga uhvatili. Baš, eto me za minut imam neka posla ovdje s tranđama neki. Aj, zdravo. Vidite, gospodine inspektore, ja bih da se to ovo razjasni, da. Pa kud puklo da puklo, da, šta ja to... Ja bih voleo to, gospodine, kako beše ono vaše cijenjeno ime? Ade, ali me u Americi zovu John. Dobro, Ade, ja bih voleo da se ovo razjasni, sve to stoji,
Samo moram da idem, imam sad jednu mnogo krupniju ribu uhvaćenu od vas, znaš. I reci mi, mali, jesu oni bili potpuno obnaženi kad si ih ti zatekao na licu mesta? Ne, oni su bili u haljinama, zadizali su haljine, ali imali su ispod gaće. Aha, dobro, inače, u suprotnom, da su skinuli gaće, bili biste prekršajno kažnjeni, gospođe, gospodo draga. Mali, zavedi ih u zapisnik, registruj kao transvestite i neka idu kući. Ali molim vas, samo da objasnim. Nemam ja vremena da mi vi sad objašnjavate ništa, nemojte više to da radite, mislim, možete vi da hodate obučeni kao žene, ali nemojte da zadižete suknje na javnom mjestu. A možemo smo mi sad da presvući? To vam niko ne brani. Ali nemamo garderobu. Oprostite što nismo izdvojili budžet za preslačenje transvestita ovdje. Mali, pusti ih, neka idu, a vi, drage dame, gospodo, nemojte više to da radite na javnom mjestu. Doviđenja. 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 A šta, ako ne nađemo vodič, kako ćemo ovaki u selu? Ajde, bogati taman, će neko uzeti one naše prnje. Ovo dodjevanje, to si ti izmislio, a nisam ja. Dobro, de, nemoj da se praviš pametan sa to. I molim te, nemoj da vrckaš, guzico može neko pomisliti da smo stvarno ono što nismo. Ko znade me, jeste vi to? Zemlja, otvori se da propadnem. Evo, strine kačice. Jesam. Pa šta ste za Boga to obukli? Ovo smo bili u policiji, pa nismo imali da se presvučemo. A te šuti! Sram vas bilo. Sram vas bilo. Do sad mi nikad niste rekli da ste oblačili se u ženske haljine. Gospođo Katice, ovo je sasvim slučajno na nama. Pa mogu vam reći da vam ta boja uopšte ne stoji, ni taj model ne stoji. Uostalom, ja sam mislila da ste vi prava muškarčina. A vi... Jesmo mi muškarci, ali sve je počelo od trbušne plesačice. Ajde, čuti! Kakve trbušne plesačice? Vidite, to je nesporazum. Mi smo bili u hotelu da obavimo jedan biznis i onda je tako to počelo, morali smo počelo, da... Počelo. Objasnite, kakav biznis, kakve haljine, kakva trbušna plesačica? Gospođo Katice, sve ću vam podrobno objasniti. Samo dođemo u auto... Da dobro, ne stojimo ovako. Ulazite, brzo. Ulazite, samo da znate. Nisam očekivala da ćete mi ovo prirediti u životu. Ma sve ću vam ja objasniti. Striko, sad će biti tri dame u auto. Ajde, šut, Beno, jedan. O, nemoj, nekulturno je damu udarete. Vidite, gospođo Katice, sad ću ja vama sve da objasnim. Ma to... A nemojte, molim vas, vidite to u hotel. Thank you.
11. Neđo, daj pare. 12. Evo, ovo je sve što ima. Koliko ima tu? 70 maraka. 70 marak, neš više? Pa kako će imat više, nemam ni cvonjka, kod tebe je glavna kasa. He, djevka, jes napravila spisak? Jesam, evo, gotovo je. Nemoj puno trpati pa tamo kad odemo da nam zapali para. Ma neće, ja sam to već unaprijed sve izračunala. Sve do feninga. Čak nam još treba ostati para. Mama! Mama! Čije može biti? Nije kod salama, nije u pekari. Mama! Ponešto dobro! Da nizdje vidio moju mamu. Joj, čučupe jedan, jesi se opet izgubio? Nisam ja, nego ona se izgubila. Da ti nizdje vidio babu da dancu. Poštovani kupci, izgubila se baba. Ako je slučajno primijetite negdje u tržnom se centru, pošaljte je na pult. Mile, tebe zove. Jesi ti Mile? Ho, ho, ho! Ja sam Djed Mraz, dječače. Ho, ho! Ho, ho, ho! A ja sam inspektor Adam. Ho, ho, ho!